A znaš šta si sve preživio? Razumiješ? Znaš ti kako mi? Zid. Balkan. Tišina, svi za sto, molim vas. Samo dvoje van stola. Okej. Ajde samo da nastavimo sa pretresom. Svadba i dalje u toku. Dejane, čitavog dana si bio jako zabavan, a u sve to si ponižavao Aleksandru nonstop. Dobro večer, Milane, tebi dobro večer. Pravio si neka od nje kao neku sprdnju ceo dan. Dobro. Čekajte! Zahvalio bi se velikom šefu i šefici što su nam organizovali sve to. I Tiše! Danas nekako sad kad sam došao sebi, kad sam se otreznio malo, kad sam odmorio, žao mi je sad bi se vratio. Vratio bi se opet u onu sobu u kojoj smo bili gde me hvatala anksioznost i bilo mi je top. Tako da što sam sačekajte! Da, mogu bi da se vratim opet. Mislim da nisam ponižavao Aleksandru, nego sam bio raspoložen, bilo sprdnja, ono, zezanje. Šta sad trebao stavim kompenzioner? Aleksandra, ajde čuvaj tebe. Pa Milane, evo vi, dobroveče tebi, dobroveče svim gledacima. Znaš koji je najčešći komentar bio među drugarima tokom svadbe? Ne. Kad ste vazali u pitanju? Ne znam. Kako on ju sprda? Ozbiljno. Pa znaš šta, Milane? Ali kasnije u hotelu sve je bilo predivno. Normalno, da. U hotelu u Vajdanu. Da, i bilo nam je, zahvalila bi se inače velikom šefu i velikoj šefici, svadba je bila fenomenalna i sve je bilo prelepo i u hotelu i na kosti i na svemu bih se zahvalila. Pa Milane, ja iskreno da budem... Mislim, imala osjećaj da nije on prihvatio ozbiljno taj zadatak i da ulepša je tebi dan, da se vi se volite pa volite. Da. Koga briga da li je svadba, da li nije. Ali već kada je svadba, ajde da budemo mi danas glavni. Dobro, Dejan voli tako, kako se zove, da tera cirku, znaš, u nekim situacijama. On je takav volio od svega da napravi zezanje i sprdnju. Mislim, sama situacija je, znaš, čudna malo i onda je on to gledao nekako da okrene više i na šalu i sve to, čisto da bude zabavnije. Pa ja, eto, iskreno ne smatram da je on sad nešto mene specijalno ponižavao. Dobro, promenila se više nekako si dobila poruku od frizera? Kakvu poruku? Pitala si frizera šta radi onaj drugi frizer na polju. A, to sam... Ne, to sam pitala... Otkud ti imaš dva frizera? Ne, nemam dva frizera. Pa bio je jedan... Ne. Bio je jedan frizer, kako se zove, koji je... Samo tiše. Kod kog sam ja ranije radila kosu i on je posle nešto... Ti ga i poznaješ, ali neću sad odavljati. Sigurno, ako je imalo ovu, da. Nebitno, neki tamo, pa smo mi nešto od njega komentarisali za neke njegove storije i nešto, to još napolju. I onda sam se samo usetila i pitala ga što radi. Neću naravno spominjati ime jer neću čoveku da dajem tu antireklamu pošto je nešto uradio s mojom... Nebitno, ne želim uopšte da pričam o tome. To nije poruka. To nije poruka. I baš se njega setila da ga pitaš za njega. Popalo mi na pamet, Milane, u tom trenutku videla čoveka, ne znam. Ne znam što da pitam, znam da ne mogu da pričam ništa. Jel pita za mene, jel me pominje? To si rekla. Ne, nema, pa ne. Boris pre svega ne zna uopšte, ako misliš o nekim mojim bivšim momcima ili nešto tako, on niti poznaje bilo kog mog bivšeg dečka, niti bilo što niti u kontaktu s visokim od mojih. Jedino sa mnom što sam ja otišla kod čoveka, to jest videla kod, ne znam, Ivane, kod Ive na storiju da dobro radi čovjek kosu i otišla... Da, i otišla i uradila kosu, niti on zna koga, niti sam to pitala, ne. Šta misliš, da ti bilo teško što je car onako ispoštovao Dalilu tokom celog dana, ko princeza je bila? A ti nisi. Pa, Milane, ja sam se sama po sebi osjećala kao princeza. Smatram i da sam izgledala kao princeza taj dan. Jesi. Jesi, često sam vas menjao. Da, bože. Kako se zove... Pa dobro, Dejan je nekako gledao da uveseli tu ljude i išao je od stola do stola, zezao se, svima se družio, znaš. Kao domaćin. Da, kao domaćin, tako se ponašao. Meni je bilo super, ja ne smatram sad. Jesi bila zapostavljena? Pa, iskreno da budem u nekim trenucima, mi je to prošlo malo kroz glavu, ali nisam, u suštini nisam, nego znaš, ja sam takva, ja bih želela da on 24 sata bude uz mene. On kad ode do WC-a, ja kažem, a što moraš da ideš do WC-a, ako me razumeš? Tako da, ne smatram da... Čuo si šta je prvo video u hotelu kad još u WC? Šta je video? Bide. A, da. Kaže napokon. Ajde, ma da. Tiše. Teo sam imao bideo.
Tako da ne smatram sad nešto da me je on ponizio niti bilo šta. Posvetio se malo drugim ljudima tu da zabavi, pošto stvarno pola njih je bilo ko mrtvo. Sedeli ovako ko da su na sahrani. Ko je vašu svadbu sabotirao? Ajde, za Dalilu i Cara, već je dokazano gledoci, znaju da su njih dve i dogovorile u garderoberu. Ana je rekla Sanji, danas ja ću da im propastim svadbu. U garderoberu slušao sam vaš razgovor. Milane. Zanima me, ko je vašu svadbu pokušao? Pa ja ono što sam videla, kako se zove, osobe koje su se veselile, Mića je ispoštovao maksimalno stvarno. Pusti ko se veselio, ko nije. Pa nema pojma. Ko ti upropastio, nisam zato ja da. Nije, ne može meni niko da upropasti, Milane. Ko je pokušao? Pa da je pokušao, ne, nije niko pokušao, ali kažem... Znači, nisi osjetila zlu krv ni sa čije strane? Ne, stvarno nisam. Slagala bih sad kad bih rekla da sam osvijela. Jedinako sam joj ja smetao kao Huso, pošto sam sedeo kod njih za stolom i žalio za bivšu. Ne. Da. Dijan je bio Huso, rekao je da je ovo Dalilina posljednja svadba. Rekao se na intervju. Da. Dijane, stvarno si je zapostavio taj dan? Ma nisam je zapostavio. Mislim, to možda može da izgleda tako u suštini kad ode do veća do hotela, otišu ja tamo kad vidim da nema. Baš si se ponašao onako da se vidi da to nije prava svadba. Pa ne znam kako to mladoženje treba se ponašati. Pa bežao si sa svadbe. Nisam. Pa kako? Dobro, kad treba se kaže da, pa meni malo mi je teže reći opet da. Okrenuo se video Dalilu poguvati o stres. Malo opet reći da, znaš, teško je bilo, hvala, roditelji su me zaustavili i kum i tako da su mi oni pomogli u tome. Nije, gledao sam da sve bude malo šala, malo zabava, da bude veselo, da neko igra, malo kad padne atmosfera, bude mi žao, zato što stvarno je ovo projekat u kom treba da se učestvuje i gde smatram ljudi koji gledaju napolje, teleportovali bi se ovdje u tom trenutku da su mogli i mislim da bi bilo ružno, pogotovo sa moje... Posledno vaši kumovi bivši. Kako? Posledno vaši bivši. Da bace bom. Da, one da. Da se upoznaju. Solidno, pa da kuma se upozna. Neozbiljno, i onda bilo bi mi bez veze, zato što sam neko ko je raspoložen i na žurkama, i kad popije veselice i sad kad je svadba i organizovana manifestacija i takav događaj, ja tako kao sad da sedim. Nema smisla. Šta sad, ja neću izgubiti ljubav prema nju ili ona prema meni time što ja neću taj dan kad treba 5 sati da se veseli, da ja sad kao, znaš kao. A što si slago za jabuku? Rekao si mi posle. Da, kasnije mi je rekao. Kad se završi seks? Rekao mi je da nije pogodio tu jabuku sa strelom tom, sa čime već gađao. Ma nije ono nešto bilo namješteno mi kako treba, ne zajedi. Pa dobro, šta da. A koga brigo je polomio ono, šta me briga iza jabuku? Realno, meni je svada bilo top. I raspoložen sam bio. Malo sam se poslije iznervirao kad je bilo ona gurka oko piva. Stvarno si nakupio hrane. Nisi ni morao danas na Miličinoj slavi, ali dobro da, i danas. Da, i danas sam. I danas ali danas sam da ispoštujem Milicu, što? Mislim, bez veze. Baračina kod njega u... Da ispoštujem Milicu. Bez veze. Jedno čekam rođen velikog šefa, tad sam miran do kraja realita. Što se meni tiče, mogu da mi daju nulu što se tiče budžeta. Ti ne moraš da ideš na rođen kod velikog šefa. Ja ću pripremiti ja ću u oči velikog šefa da napravim ovde večer. Preslavu. On će da nas počasti pre. Stvorio sam da dočekamo čekom. Znaš kako, smatram da sam se veselio top, zato sam hteo da mi dođe da ne mora se tučamo oko alkohola i oko svega. Posle mi je došlo pivo, morao sam od Bore da uzimam viski. Borio sam se za to piće, smatram da sam doprineo... Bora kao kupio Mikiju. Da, doprineo sam veselju, smatram da sam imao pravo da sklonim hranu koliko hoću, da uzmem to piće što mi došlo da popijem. I to je to. Ko će da mi zameri, nek mi zameri. Moja svadba bila, izvolite vi pa napravite sranje, pa se uzmite u ženitelji koja si zabrani neko da se uzmete, niko vas nije zabrao šta da radim. Ko će mi zameri, nek me zameri. Ja sam sebi sklonio da imam da pojedem, pošto sam 8 sati igrao, kad sam se izvukao oko pukla je Đedovićova čarapa, palac mi je ispao ovako, prsti od špic cipano su mi ovako, kad sam se izvukao ovako su mi prsti stojali. Otišao sve u špicovku napred. I ja sad kao da budem još i gladan na sve to. Ma ne pada mi na pamet, lepo ja sve to sklonim da imam za posle. Sokove nisam sklanjao, hrana mi je bila bitna. Danas sam kod Milice uzao sve ono što nisam uzao juče i to je to. Mene Milica malo pre kao nudi, hoćeš da jedeš ako neka. Već sam ja. Što imaš više nego. Već sam te ispoštovala. Sramota je, da. Zato vas tako da to je to mi. Sači njegov rođendan. Smatram da nisam ponižavao, da je bilo sve onako kako treba. Kako ti je bilo kada je Dalila izgovarala Filipu Caru da? Pa nemam pojma, to me i ona pitala juče kad smo igrali igru istine. Pa nije te džaba pitala. Pa da, i kad je stiglo pismo, ono je stvarno bilo nešto neverovatno. Sad čekajte, ljudi. Pa ne znam, to mi i Mesur me to bio pitao isto. Samo tiše. Pa to su svi komentarisali kuć. Da, komentari da, dva čoveka. Nemam pojma, nisam ništa specijalno osjetio. Bilo mi sve... Aleksandra, je laža?
Pa, ovaj... Ja bih bio iskren, rekao bi, nije mi bilo svejedno. Što mi je čudno? Ja mislim, Milane... Što bi mi bilo? Čudno mi je bilo, makar nešto. Osam mjeseci se ovdje dešavaju takva sranja. I bilo ovoga, i bilo onoga, i desilo se ovo, i desilo se ono. I sad ja kao treba da se im kažem, ne, kao, ne, da, bilo mi je čudno. Ne, pitate vjerovatno u delu razuma. Ne, u razumnog strane gledamo, naravno da ne. Nego u trenutku kad ti neko pročita, a sve ćeš se vratite na neki život svoj koji si imao. Da, možda bude čudno. Razumeš?